Poštovani prijatelji, dobar dan. Evo, izašao sam malo, se prošetam ovde da izoptiram mozak od televizije, od medija, od te propagande, od tog psihološkog rata protiv čovečanstva. Toliko nas plaše u zadnje vreme da to prosto nije normalno. Ja se trudim i pokušavam da živim maksimalno normalno i ono, kao da i nema te pandemije, koja se stalno nekako marketinški gura, a posebno u zadnje vreme te vakcine koje često ljudi dobijaju, ko god želi dobije vakcinu, ko ne želi, ne želi, šta sad nije to mandatorije i ne treba da bude. Pogotovo što u momentu kada čovjek treba da primi tu vakcinu, on treba potpiše da se odriče sve moguće odgovornosti tih proizvođača, ukoliko mu se bilo šta desi, da oni nisu odgovorni. Ima različite priče po internetu, da su vakcine delotvorne, da mnogi ljudi imaju loše iskustvo, mnogi imaju dobro, ja sve ove koje znam, koji su dobili vakcinu, da sad se niko nije žalio ništa, a čak su i moja deca primila, forsiraju mene i ženu da primimo, vidjet ćemo, vjerovatno će se to možda desiti jednog dana, za sada još uvek, ne mislim da je to toliko neophodno, posebno što ko hoće da se informiše, ima stvarno milion tih informacija, više se ne zna šta je istina, šta nije istina. Ali šta god je, i da je istina, i da nije istina, ukoliko ima različitih mišljenja, jasno za to da treba to sve saslušati, pa na neki način i onako rasuditi koliko to sve stvarno pije vodu, što kažu ljudi. Ilija, kako napreduje šetnja? Ide polako. Ide polako, odmaranje. O, da. Božanstveno vreme. Božanstveno vreme, ne nosi se maska, živi se normalno kao neko normalno vreme. Da. Kaži mi, jesi ti primetio ove silne brodove koji su tamo na... Da. Na livadi čekaju, ne znam šta čekaju. Mene to nešto podsjeća, ako se sjećaš ti one TV serije kamiondžije što su bile. Da. Sa Čkaljom i Nijom, pa u jednom momentu su oni dobili neku turu da voze neku robu do granice i nazad dva puta i da je nigde ne isporučuju i da tek posle mesec dana se vrate kada cena te robe skoči i da je prodaju. Meni nešto sve ovo miriše sada da ovi kontejnerski brodovi sa tom robom koja je stigla iz Kine, da sada oni čekaju da vide kako će cene da se koriguju, da bi ih tek onda istovarile i predale dalje. Tako mi nešto miriše na to, a sad ne znam. Ne znam koliko će cene se koriguju na niže, ali na više ko će sigurno. Pa ne, znam da na više. Ja sam pre neki dan otišao u Home Depot, pošto sam ja kontraktor elektrikal, i kabal koji je pre dva meseca bio $67, pa je onda pre mesec dana, zrvi tako malo više, skočio na 80, pa 89, pa se vratio na 79, sada je 96. To je rezultat, ja mislim, ponude i tražnje, ali verovatno velikog štampanja novca u ovoj zemlji, kao što je Milošević štampao nekad svoj novac, i ista situacija. Ista situacija, se popune ruke, da se ovaj haos što je u zemlji malo smiri, da se daju izdavanja za ove koji su nezaposleni, državna pomoć. Sad to ćemo na kraju svi mi da platimo kroz porez i tako. Pa dobro, mi to već sad plaćamo, pazi, evo ja već sam plaćam, znači svaku turu ono kabla plaćam skoro 30-40% skoro više nego što je nekad bilo. Pa to je za ove privatne kompanije, ali ja mislim na državni budžet, znaš, zato što se velika su izdvajanja sada za pomoć, to je razumljivo s jedne strane, s jedne aspekta. Kaže mi, ti kad si došao u Ameriku pre koliko, 30 godina? 30 i nešto, da. Kako je ekonomija onda bila, kako je onda izgledala Amerika? Pa mogu ti reći, ja sam došao pred 34-35 godina, Reagan je bio predsjednik i bilo je posla. Čak i zone bez papira koji su došli s turističkim vizama, nikad nisam imao problem da nađem posao. Bilo je posla, ali bila je jedna radna disciplina, znaš, uvijek je bilo dežurno oko na poslu koji te gledao i morao si da radiš za onaj svoj paycheck, stvarno si morao napore neke da uložiš da bi ga dobio. Međutim, vremenom se to menja i sad smo došli u situaciju da ljudi se trude da što manje rade, dolazimo u socijalizam, e to je to. Ne, ova socijalna davanja i ovo sedenje kod kuće, teranje da se ne radi ništa, je zaista dovelo do toga
Pa, znaš kako, neki od tvojih grupa ljudi isto tako, nisu baš puno radnije, znaš, imaš i tamo gdje je većina ljudi došla iz siromaštva i hoće da rade, i stvarno su došli ovdje da nešto zarade, da steknu, ali imaš i veliki broj koji su došli ovdje samo da usisavaju novac iz države, nova socijalna davanja, da ima četvoro, petoro dece, da mu država pomaže, da sedi kući i... Da. Znaš šta, pa ti vidiš kad su bili onog crnca tamo, da. Bile su velike demonstracije, ali našto se svodile te demonstracije? Svodile se na obične pljačke, razbijanje izloga, vađenje novih automobila iz izloga, jesi gledao, dolaze sa kamionima da odšlepaju kola iz izloga, to su bile ovako krupnije pljačke, a one manje što su upadali u prodavnici, krali sve što im je stalo. Dobro je, ovdje kod mene u Long Beachu su ovaj ceo jedan taj strip mall. Pa bio sam pre neki dan tamo, kaže, sve je bilo razpijeno. Da, ono, to je bilo prvi dan, posle dve nedelje došla nacionalna garda, da, niko smijem, tu više to... ništa nije dirao, mislim, sve je bilo pa nisu ni mogli, oni da su mogli, oni bi dirali dalje, Da, evo sada, znači, to je bio taj Black Lives Matter, sada je taj neki Asian Lives Matter, opet kao na nešto sa Azijate, rade neke... Ja mislim, znaš šta, Azijati su malo više radni nego ovi drugi, ali, boga mi, znaš šta... Dosta se osipala zemlja, podsjeća me na Jugoslaviju tamo polovinom 80-ih godina, znači 85-te, 6-te, 90-te, sve u nekoj fazi raspadanja, nema sistem da deluje, nemaju ti državni zakoni da su oštri, da su sigurni, ima dosta liberalizma i pitanje kako će se sve ovo završiti. Taj liberalizam je i tebe na neki način malo i oštetio. Pa je. Velike štete, mislim. Pa ogromne štete, ti kad pogledaš, ja znam šta, ja sam u jednom trenutku imao skoro 4 kuće, sad sam spao na jednu. I glavni razlog je što ti ne plaćaju stanari. I sad kad ti oni ne plaćaju, kakva je procedura? Ti trebaš da ga staviš na sud, čekaš mjesec i pol dana da on dobije sudsku presudu, on uvijek može da odugovlači to suđenje. Znači za mjesec i pol dana ti dobiješ da će suđenje biti za narednih 3-4 nedelje, to je već 2,5 mjeseca. Za to vrijeme on živi džabe u tom stanu. A ti imaš obavezu da plaćaš mortgage, da plaćaš obaveze prema banci. Ako ne plaćaš, banka ima vrlo surov sistem. Nije samo da su one kamate i interesi, nego imaš i razne penale tu, što ti oni nakalane, pa interes na interes. Tako da kad se splati, ti si u gubitku. I dok ga ti izbaciš, nekad prođe 3-4 mjeseca da ga izbaciš iz stana, za to vrijeme ti niko to nije platio. Znači ti moraš da radiš da bi ti nadoknadio... A čekaj, da bi nekog izbacio, šta ti moraš da radiš? Da li možeš da... Ne možeš da ga biješ, ne možeš da ga... Tamo u Srbiji možeš da ga izbaciš kako hoćeš, ali ovdje nije, ovdje moraš na sud da ideš. I kad pozoveš policiju, kažeš, evo vidite, rastura mi ovdje u stanu sve, on kaže samo sudskim putem, samo na sud. I sad ti ideš na sud i šta se tu dešava? Na tom sudu potpuniš onaj zahtjev i to te košta. Da. I tek posljedno 4 do 5 ili 6 nedelja dobiješ da će suđenje biti za naredne 4 nedelje, to je recimo to 2,5 mjeseca. I posle toga ti dođeš na sud, ono u međuvremenu može da odloži taj sudski dan, da kaže eto dete mi je bolesno, moram da idem, imam posao neki za još nedelju dana, da dobije na vremenu. I kad mu sud presudi, on opet ima jedno dve nedelje dok se ne iseli, jer ti moraš da popuniš papire za šerifa, da šerif dođe da ga izbaci. Dakle, su to glavobolje, a sve više takvih ljudi, sve više takvih ljudi, jer loš primjer daje snagu onim drugim lošim ljudima da to isto rade. Računajte, što bi ja plaćao tamo rentu ako ovaj drugi, kako se zove, ne plaća. Živi 4 mjeseca tamo džabe, a to su ipak velike pare. To su velike pare i to je to. Znaš, računaj neki samo renta 1.500, eto, u proseku, mesečno, to je skoro 6.000 dolara izgubiš. Kako će to da nadoknadiš? Kaži mi, šta misliš o ovim suludim cenama nekretnina ovdje u Kaliforniji, gde to je u zadnjih 10 godina... Pazi, ja sam bio ovdje, zapravo prvo mi je bila stanica ovdje kad sam došao pre 35 godina, gore u Simi Valley. I cene su bile umerene u to vreme, međutim sada ti vidiš ove dvosobne stanove u ovim zgradama gore, nemaš ništa ispod 400-500 hiljada, dvosoban stan, jeste pogled na more, božanstven, sve se plati. Ne, taj koji se gleda na more, taj nema za 400-500 hiljada, taj je... Pa ti to bolje znaš, pošto si ti odavde, ali ja... 400-500 hiljada su oni odavde. Moj rođak ima stan koji hoće da proda za 450 hiljada, dvosoban stan. Da. Neće, ali sad si on misli da li da ga proda i da beži na Floridu. Pa neće, on je htio u Floridi da kupi nešto jeftinije.
E, znaš šta, verovatno uzrok tome što mnogi hoće da žive ovdje u Kaliforniji, i to sa razlogom. I to sa razlogom. Pa evo ga, ovako je vreme. Klima je, da. 11 mjeseci u godini, mislim. Pa, i svih 12 kiša, možda kiša, kaže da je ovdje. Kiša da. Redko pada. Kiša i... redko pada, lepo je, prijatno je, evo vidiš, mart mjesec, svi su s kratkim rukavima, u potkošuljama i tako. Još tako možda nađeš u Floridi i onim drugim tamo južnim državama, kao što su Louisiana, Alabama i tako, ali mislim da cene ovdje, velika navala stanovništva i veliki broj ljudi ovdje ima novac, tako da mnogi kupuju kuće, iako im nisu potrebne, kupuju po 4-5, jer zahvaljujući tim svojim velikim prihodima, on to može da dedukuje na taksu, da odbije od takse, znaš, da. Tako, to je velika stavka ovdje. Njemu ne trebaju 5-6 mila od po milion dolara, ali on ih kupi, može da ih rentuje, može kasnije da ih proda za veće pare. I ja mislim da ta velika tražnja za stanovima i kućama, kao i u svakoj ekonomiji, koja je tražnja neuporedivo veća nego ponuda, cene idu na gore, to se i ovdje dešava. A kaži me, ti živiš u Njujorku, živio si u Njujorku, stari? Jeste, u Njujorku su cene kuće isto bile ludo gore. Šta više, kad je bila ona velika ekonomska kriza 2008. 2009. godine, tamo su najsporije padale cene kuće. Se sjećaš li te tog perioda 2008-2009. Kad su cene kuća drastično padale? Obično su najviše padale cene kuće onim siromašnijim erijama i tamo su se možda prepolovile vrednost tih kuća, recimo ako je bila 200.000, ona je pala na 100. Ali u Manhattanu je još uvijek držao te jake cene. Međutim, sad posle ove epidemije, kažu da je 30% ljudi napustilo taj New York i većina od njih ne namerava da se vrati više. Znači, otišla je negde bez cilja da se ikad vrati više. Verovatno se neke će ni vratiti, jer većina tih ljudi su kupovali kuće tamo u predgrađima gdje sam ja živao, New Yorka, mnogo jeftinije i u ovim susjednim državama, New Jersey, Connecticut. Tako da su se tamo stabilizovali, plus pored toga ima veliki broj kompanija koje su otkazale ofise tamo u New Yorku. Ljudi će im raditi da, online, od kuće, da, online. Većina tih posla će sad biti online. Ova kriza, koliko god je loša i ova epidemija, ima tu jednu dobru stvar, da je natrala ljude da rade od kuće, normalno. E sad, šta se dalje dešava? Nema onog socijalnog života među njima, ti ideš na posao. Pa dobro, oni guraju taj narativ socijalne, socijalna distanca, social distance. Da, da, da. Što je malo suludo, to je jedna je fizička distanca, druga je socijalna. Socijalno, mislim. Tako je, tako je. Ajmo dobro. Međutim, većina ljudi... Ajmo polje ovuda, ovdje je bolje gledati. Ja volim da gledam sa visine i naše političare, okay. Volim da gledam sa visine. A, pa nemoš ti njih sa visine, oni su na velikoj visini. Oni su na velikoj visini, da. Bez obzira šta urade i šta kažu. Da. Tako da, mislim što sad posle ove krize u narednih nekoliko godina baš... Većina tih firmi, eto kažem ti, u New Yorku je nekih 30% tih firmi zatvorilo i polovina od tih 30% razmišlja da se vrati jednog dana tamo. Da, da. Da ponovo zakupi prostor, jer evo ja imam prijatelja, njegov zet radi od kuće, on je bio nekad menadžer, ono je AT&T, čuo si, telefonskoj kompaniji, i sad kompletno i neće se uopšte vraćati na posao. Od kuće će raditi u svom podrumu, je tamo napravio ofis, kao što i na Manhattanu isto. Dobro, znam, ali pazi, ta zatvorenost ipak može malo da donese i psihološke probleme, to, i to je ta, psihičke probleme, sve više to ljudi. To je ona negativna strana o kojoj nismo pričali, mislim, pričamo sad o pozitivnoj strani. A ta negativna strana jeste. Ti imaš malo više slobode i to, ali se malo, što ti kažeš... Pa nije to sloboda ako ti moraš da radiš od kuće, da, i onda od kuće ideš kući da se odmoriš. Mislim, znači ne ideš nigde, ti si bukvalno u zatvoru, razumeš? A ja pre neki dan sam bio u Kosku i malo sam se iznenadio kad sam ušao u WC. Tamo onaj umivaonik, oni su bukvalno to odgradili kao, mene to posjetilo na štalu i na goveda, kada ti staviš svakom govedu ono tamo dole neki valov gdje mu daješ hranu i vodu i gdje su oni ono razvojni jedan od drugih. Mislim, stvarno bi izgledalo onako baš. Pa, ima još jedan drugi razlog što oni hoće malo da smanje tu cenu radne snage, znaš. Pa onda možeš malo jeftinije da platiš onoga ko radi od kuće nego onaj ko
treba da dolazi na pa posao. Pa dobro, ne to, dan. Ne samo to, pazi, odavno postoji taj telemarketing i taj technical support. Da. To su ti kompanije koje su negde iz Indije, iz nekih tih jeftinih zemalja, gde ljudi rade za 300, 400 dolara, 500 dolara mesečno, a tako nešto bi plaćao ovdje u Americi 3, 4 hiljade. Pa ti kad bukiraš kartu iz Njujorka da. Do Beograda, te, i kad hoćeš da razgovaraš sa onim glavnim operatorom tamo. Znam, on. Odakle, on iz Indije, odmah pa po naglasku vidiš. Pa vidiš kako priča, kad ne možeš izgovori ni ime, ni prezime, sve ti je jasno, mislim, da. To je vrlo prosto, ali vidiš ti koliko tu brodova da, čeka sa robom da se cena adjustuje. Pa to je prosto nevjerovatno, vidi ga. Puna, puna livada, kontejnerskih da brodova, da kontejnerskih brodova. Tu imaju verovatno i moj kabel koji ja sad plaćam 96 dolara plus taksa, to je preko 100 dolara. Pa to ti je samo 40% više nego što si pre plaćao. Pa samo 40%, ali pazi. Ali zašto? To će mnoge biznise. To će mnoge ne, ubit će mnoge biznise i ono što je najvažnije, ja ne znam, pazi. Pre nekih dana sam pričao sa, imam jednog prijatelja koji je, to mi je mušterija, ali nekako smo se sprijateljili. Sve te mušterije koje ja imam, ja s njima volim da pričam o temi u kojoj su oni stvarno eksperti. Znači, pričao sam sa dvoje ljudi, jedan je finansijski advisor za Chase Manhattan Banku za velike investore. Pitao sam ga kako je ekonomija, on rekao da sada je sve ok, sve je dobro i tako dalje. I onda sam opet spomenuo taj čarobni Bitcoin, gde se svi kunu koji sad košta 50.000, mislim, neka je suruda cifra. 56.000 košta. Pa dobro, 56, evo, da. Znači skočio je već. Da. Znači, to je nešto što skače ko ludo. I čovjek mi je rekao, ja to nikada ne bi tako. Kaže, za mene su prave vrednosti zlato, bakar, te rude kojih je sve manje i koje će biti sve skuplje i skuplje. I što se je pokazalo na neki način, evo vidiš, bakar je poskupio svude u svetu. I pričao sam sa jednim prijateljem iz Srbije pre dva dana i on je rekao, isto njegov prijatelj koji je kontraktor tamo, kaže da je isto ta cena kabla skočila i da se iznenadio. Pa ti znaš, verovatno e sad, znači, to je jedna stvar, to je jedan. A ovaj drugi, koji je isto tako, i čovjek koji je veliki igrač na stock marketu, ulaže jako puno para u razne kompanije, pitao sam ga gde je pametno sad uložiti. On mi je rekao, ja hoću da uložim u, šta znam, već ima jako puno para u American Airlines, u to avioindustriju, jer avioindustrija kao avioindustrija mora da opstane. Da, mora da posebno opstane. Te velike kompanije, kao što su American Airlines, u stvari Boeing, on je konkretno rekao za Boeing. Boeing je toliko veliki i sa ti stokovi Boeinga su bili pali, ne znam, na nešto 160 dolara po stoku ili nemam pojma kako, da je sad skočio na koliko 240, a neka regularna cena je bila oko 300. Znači, ta ekonomija je vrlo, vrlo čudna i vrlo šarena i... Pa, ima tu razloga, baš ekonomskih razloga, ono kad su počeli se zatvaraju u februaru prošle godine, martu, normalno da je pao taj turizam. Amerikanci vole da putuju, to je normalno, vole i svi u suštini. I bila je mali onaj zahtev za ta avionska putovanja, jer država je vršila restrikcije i šta se dešavalo, to je naglo opalo. Međutim, kako sad počinje sve da se otvara, normalno krenut će taj turizam, tako da... Ja mislim, stokovi tih aviokompanija, kruzera, svih, Disneylanda, sve to što je za neku vrstu, kako zabave, mi kažemo, odmora. Zabave i to, da, to će cene krenuti na gore. Znači, ja sam vidio American Airlines, on je bio recimo 16 dolara, sad je 25 dolara. Sad ljudi koji stave recimo 160.000 imali bi 250.000 u periodu od svega 2-3 meseca. Su drastično skočili ti stokovi. Ne samo American Airlines, onaj Save Spirit, onaj što ima dosta tih charter letova za Južnu Ameriku, odavde iz Amerike. Isto i on je bio nekih 24 dolara, sad je 38 dolara. Znači, to je veliki skok, to je skok preko 50%. Sad ljudi, znaš kako, ovde para ide na paru, oni koji imaju para, oni će postajati sve bogatiji. Oni koji nemaju, ako ulažu, ako ne drže pare u bankama, je najgore. Gora investicije, držati pare u bankama i davati nekom drugom da koristi tvoj novac. Da. A slamarica? Pa slamarica, to je još gore nego to. Ovaj Bitcoin, da se vratimo na njega. Bitcoin, da. Njega su ti milioneri stvorili kao neku podlogu. Pre je bilo zlato, to je tačno. Dok Nixon to nije ukinuo, jer nije mogao da izdrži finansiranje onog rata u Vijetnamu, tamo i Kambođi. Ali, ja mislim da će onda
sve dok je kriza, on će da raste taj bitoken. Međutim, ako dođe onaj period prosperiteta i ekonomija se vraća na one stare, da će on početi da pada. No, mislim, onaj stari nivo produktivnosti, kad bude rasto taj bruto produkt, onda će bitoken da pada. To je, on je kao neku vrstu zamena za to zlato, razumeš? Zlato je, recimo, bilo u obrnutoj disproporciji od privrednog rasta. Ako je privredni rast išao brzinom na gore, vrednost zlata je padala. I obrnuto, kad je privreda bila u krizi, to cene zlata su rasle. I sad cene zlata rastu zbog ovoga, ali neće dugo. Neće dugo, počet će da pada čim ekonomija se otvori, čim privreda krene. Tako i bitoken. To je samo zamena za zlato koju su ovu milioneri smislili, znaš, oni mi mogu malo više vremena nego mi obični ljudi da smišljaju stvari, ne moraju da rade i onda oni mogu da fantaziraju i da rade šta hoće, šta im odgovara zapravo, nije to fantazija, to je čisto ono što njima ide u prilog. I to baš je prelepa Kalifornija. Ja znam, si ti mene zvao pre 25 godina se preselim ovde, ali moja prva stanica je bila ovde, ali nekako nisam opstao, nisam mogao da nađem posao u to vreme i tako, lakše mi je bilo u Njujorku i onda sam otišao za Njujork. Ali sad vidim, ako da imaš, si pogrešio, a? Da, vidim da sam pogrešio, znaš šta, u suštini ako ti znaš nešto konkretno da radiš, ako imaš neki zanat, što kažu, svaki zanat je zlatan, tako imamo mi običaj tamo da kažemo na Balkanu. Da. I ne treba ti puno mozga da imaš u glavi da se probiješ, znači moraš da vodiš računa o svojim customerima, ovima za koje radiš, kojima da uradiš kvalitetno to i da širiš na taj način sa cenom i sa kvalitetom, da se širiš u smislu da dobiješ nove ponude za posao i tako. Ti možeš da opstaneš u bilo kom delu Amerike. Najteže onima koji dođu, a ne znaju ništa da rade, koji su došli, završili školu i došli, a ništa ne, nisu, nikad nisu radili, ništa ne znaju konkretno da rade, to je problem. Međutim, svako ko nešto zna da radi, može dobro da prođe u Americi. Pogotovo sad, pošto postaje sve više njih lenjih u ovoj zemlji da rade, neće se ubijaju, hoće novac na lak način. Tako da oni koji su radni, imaju te radne navike i koji nisu puno gramzljivi, mogu jako, jako dobro da prođu u Americi. Nisu nikoga ubili, ovo nisu, ovo su fire department, za požar, nešto su zapalili, ne, ovo, nikoga nisu... Ambulantna kola, mislim, tako da nije to. Ali veoma su glasni i pokazuju da su tu, tako da... Tu, da, svi znaju. To je jedan... Mislim, ne znam sad da li to ono odgovornost, ako oni povrede, to su ono... Pa ne, ali moraju zapravo poći da ovim drugima u saobraćaju daju znanje da su tu, da postoje. I da ovi drugi pazu, oni su više odgovorni. Evo ovde na ćošku jedan Indus je kupio maltene ceo ovaj kvart, ceo ćošak. Tu je napravio neku bogomolju i tu jako puno ljudi dolazi da se moli, vidiš. Kine, dolaze sad masovno iz Koreje isto. Da, i kupuju te nekretnine i to diže cenu, da znaš. Jer što je veća tražnja za tim nekretninama, cene idu na gore, međutim oni kupuju ove ekskluzivne kuće. Da viš koliko je većina Amerikanaca ne može da dozvoli sebi, znaš. A ne, ovo je ceo ćošak, to je ogroman plac. Šta misliš koliko vredi ova kuća? Bar nekdo oko milion i nešto, ili tako? Da, puta jedno 15 je. Stvarno? Puta 15-20 možda. O, Bog ti tvoj. Znači, otišao su više cene kuće nego što sam ja mislio da se otišao. Milion dolara nije nikakva para za bogate, 100 dolara nije nikakva para ni za sirotinju više. Nažalost. 100 dolara, da. Više nije što je vredilo pre 20 godina, to je tačno, ali inflacija postoji koja u svakoj zemlji pretvara taj novac u manje vredan iz godine u godinu, ako ne za godinu, ne, bar za 5-10 godina drastično smanji vrednost novca. Iako mnoge zemlje pokušavaju se bore protiv te inflacije, ali to je neminovno. Jedna zemlja nije kao ostrvo, nego su sve povezane ekonomski, znaš. Ne, ali ja gledam na inflaciju kao najveću pljačku koja se non stop odvija na svijetu. Pa jeste, evo, spomenuli smo ove prodaje što stoje ovde u rukama i čekaju sad da se malo koriguju cene, jel? Nekad, ako čekaju 3-4 dana, mogu da zarade nekoliko stotina, hiljada ili miliona
dolara, zavisno od robe koju prenose i tako. Ali to je... Da. To je realna slika današnjice. Da će biti sutra... Pa kaži mi, šta misliš ovaj brod što se kao poprečio ko bojagi tamo u Suezkom kanalu? Da nije kao bojagi, da su oni nisu dobro procenili, posle su u onom trenutku kad je ta plima bila, zapravo kad je bila velika oseka, možda su oni to mogli da izbegnu, ali oni su verovatno iz nekog razloga i on se tako mu izotvorio taj Suezki kanal. Sad odavde, dozvaj da on idu kroz Panamu do Evrope, ali ako neki idu tamo na Bliski istok i to, morat će morati idu kroz Suezki kanal. Ne znam koliko je gomila brodova tamo koji čekaju, ali sve će to uticiti na cenu. Uvijek je potrošač onaj koji najveći plaća najveću cenu i plaća sve ono što oni menadžeri propustu u smislu da nešto pređu, da ne urade kako treba. Onaj krajnji potrošač plaća za to cenu. Ne plaćaju kompaniju, oni sve se ugrade u tu cenu i ti si taj koji će to morati da plati. Pa znaš kako, ja kao kontraktor nekada sam se nervirao kada materijal skoče. Sada da. Se više ne nerviram, samo dignem svoje cene pa sad ko hoće, hoće, ko neće, neće. A na kraju krajeva bolje je sedeti kući, ne raditi ništa nego raditi čuvaj, sa gubitkom. Čuvaj svoje nerve za kasnije, za benzine za kasnije dane i to je to. Da. Najgore kad ti pogledaš jednu cenu tamo i umeđu vremenu skoči cena tog repro materijala. Da. To si na gubitku nekim, to je tačno. Ako imaš već kontrakt u rukama i da je čovjek spreman da plati određenu cenu, a umeđu vremenu je došlo do povećanja tvojeg troškova, onda... Nije dobro. To je loša i dobra strana biznisa. Imaš lošu stranu i dobro je. Ali sad... Šta je tu je? Ne znam kako će se ovo završiti, ja se nadam da će se ova ekonomija otvoriti za godinu dana, ali... Možda neće. Ja sam predviđao, ako to bude samo prolazni, se zaustavi ovaj virus, da bi trebalo za jedno 5-6 mjeseci da ekonomija krene svojim tokom, međutim, više izgleda će ovaj virus malo duže da traje, bez obzira na vakcinu i na sve to. Imaš tamo one afričke zemlje, azijske zemlje koje su prenaseljene i koje nemaju sredstava da kupuju vakcine. Iako im poklanjaju većina ovih razvijenih zemalja, ali opet, ja ne vjerujem da ne ikad iskorine ovaj virus. Pa dobro im ide, pazi, za sada. A, to će se održavati na broju umrlih i tako, sad ćemo vidjeti šta će biti dalje. Dobro, hvala Ilija, ajdemo mi sada na drugu plažu. Pa da, da, ja sam došao ovdje da obiđem sve plaže u Kaliforniji, od San Francisco dole do Tijuane u Meksiku. Da. Bio sam u Tijuani pre neki dan sa Rođekom, svidalo mi se tamo, otprilike kao i svaki američki grad, znaš, dosta se izgradilo, sistem je uđeš u prodavnicu, on te pita, hoćeš da platiš ili mu ti kažeš platit ću u dolarima ili platit ću u bezosima. I ako mu platiš u dolarima, on ti vraća kulsur u dolarima, ako platiš u peznicima, u peznicima. Ali otprilike kopiraju Ameriku i to je brzo kopiraju. Možda će da pripoje ti ko ono u Americi, pa onda... Ali isto ovako modern grad, dosta izgrađen i tako. Ima skoro 2,5 miliona stanovnika, znaš ti to? Opa. Da, da, već je od ovo kako se zove San Diego, koje je na s druge strane granice koji su pada Americi. A dobro, od toga pola miliona njih čeka da pređe granicu. A ne, ne, ne. Ti pola što čekaju da pređu granicu, to ne računam. Ali računam one koji rade u Americi pa legalno prelaze granicu. Aha. I kad ulaziš u Meksiko, ne treba ti ni pasoš ništa, ali kad izlaziš, treba ti. Da uđeš u Ameriku, treba ti. Tamo ne, samo logično, nema granice, nema ništa. Da, da, da.